Aleksandar Dima, grof Monte Cristo. Knjiga 2, deo 3, glava 7. Krvava kiša. Ulazeći, Zlatar baci ispitivački pogled unaokolo, ali je izgledalo da mu ništa ne pobuđuje sumnju, ako je još nije imao, i da je ništa ne potvrđuje, ako ju je već imao. Kadrus je još držao obema rukama svoje novčanice i svoje zlato. Karkonta se osmehivala gostu što je mogla prijatnije. Gle, reče Zlatar, izgleda da ste se pobojali da vam nije sve na broju, pa ste prebrojavali ponovo svoje blago posle mog odlaska. Nismo, reče Kadrus, ali događaj koji nas je učinio njegovim gospodarem tako je neočekivan da ne možemo da verujemo, pa kad pred očima nemamo ovako opipljiv dokaz, nama se čini da još sanjamo. Zlatar se osmehnu. Imate li putnika u krčmi, zapita on. Ne, odgovori Kadrus, mi ne dajemo prenoćište. Suviše smo blizu varoši, te se niko ne zaustavlja ovde. Onda ću vam ja užasno smetati. Da nam smetate vi, dragi gospodine, reče ljubazno Karkonta. Ni najmanje, kunem vam se. Da vidimo, gde ćete me smestiti? U gornjoj sobi. Ali zar to nije vaša soba? Ne mari, imamo još jedan krevet u srednjoj sobi. Kadrus pogleda začuđeno u svoju ženu. Zlatar poče da pevuši neku pesmicu grejući se, okrenut leđima na ramku drva koje Karkonta tek što beše zapalila u kaminu da njen gost osuši odelo. Za to vreme ona je donela na kraj stola, gde je razastrla ubrus, skromne ostatke ručka kojima dodade nekoliko svežih jaja. Kadrus ponovo ostavi novčanice u buđelar, zlatnik je u neku kesu, a sve to u ormar. On se šetao uzduž i popreko, natmuren i zamišljen, dižući s vremena na vreme glavu ka Zlataru, koji je stajao pušeći se pred ognjištem, okrećući se kad bi se osušio s jedne strane na drugu. Eto, reče Karkonta stavljajući bocu vina na sto, kad budete hteli da večerate, sve je gotovo. A vi, zapita Joanes. Ja neću večerati, odgovori Kadrus. Mi smo ručali veoma dockan, pohita da kaže Karkonta. Znači da ću večerati sam, zapita Zlatar. Mi ćemo vas posluživati, odgovori Karkonta sa žurbom koju obično nije pokazivala ni prema gostima koji su plaćali. S vremena na vreme Kadrus je bacao na nju pogled brz kao munja. Bura je i dalje besnela. Čujete li, govorila je Karkonta. Dobro ste učinili što ste se vratili. Ali to mi neće smetati, reče Zlatar, ako se za vreme večere oluja smiri, pa da ponovo pođem na put. Ovo je Mistral, reče Kadrus vrteći glavom. Duvaće on do sutra. I on uzdahnu. Bogme, reče Zlatar, sedajući za sto, utoliko gore za one koji su napolju. Zlatar poče da večera, a Karkonta mu je i dalje ukazivala sitne usluge kao pažljiva domaćica. Ona, koja je obično bila tako čudljiva i tako osorna, sad je postala uzor ljubaznosti i učtivosti. Da ju je Zlatar ranije poznavao, njega bi tolika promjena jamačno začudila i neizbežno bi mu ulila izvesnu sumnju. Što se tiče Kadrusa, on nije progovorio ni jednu reč, šetao se i dalje i izgledalo je da se usteže čak i da pogleda svoga gosta. Kad se večera završila, Kadrus otide sam da otvori vrata. Čini mi se da se oluja utišava, reče on. Ali tog trenutka, kao da je hteo da opovrgne njegovo tvrđenje, užasan pucanj groma zatrese kuću, a vihor vetra pomešanog s kišom ulete i ugasi lampu. Kadrus zatvori vrata, a njegova žena zapali sveću na vatri koja je dogorevala. Eto, reče ona Zlataru, vi ste zacelo umorni. Ja sam stavila čiste čaršave na krevet. Popnite se da legnete i spavajte dobro. Joanes ostade još kratko vreme da se uveri da se bura ne stišava, pa kad se uveri da se grmljavina i kiša samo još pojačavaju, on požele laku noć svojim domaćinima i pope se uz stepenice. On je prolazio iznad moje glave, te sam čuo kako svaka stepenica škripi pod njegovim koracima. Karkonta ga je pratila žudnim pogledom, dok moj Kadrus naprotiv bio okrenuo leđa i čak nije ni gledao za njim. Sve ove pojedinosti, kojih sam se kasnije setio, nisam zapazio u trenutku kad su se odigravale pred mojim očima. Uopšte uzev, u svemu što se događalo nije bilo ničeg neobičnog, i osim one priče o dijamantu, koja mi se činila pomalo neverovatna, sve ostalo je bilo prirodno. Zato, pošto sam bio klonuo od umora,
i pošto sam i ja nameravao da iskoristim prvo zatišje bure i nepogode, odlučih da odspavam nekoliko časova pa da se udaljim oko ponoći. Ja sam čuo kako u sobi iznad mene Zlatar sprema sve što je potrebno kako bi što lepše proveo tu noć. Uskoro krevet zaškripa pod njim. Bio je legao. Osjećao sam kako mi se oči same sklapaju, pa kako se u meni ne beše začela nikakva sumnja, nisam ni pokušavao da se branim od sna. Pogledah i posljednji put u kujnu, kad Rus je sedeo za dugačkim stolom na jednoj od onih drvenih klupa koje u seoskim krčmama zamenjuju stolice. Bio mi je okrenut leđima, te nisam mogao da mu vidim lice. Uostalom, i da je bio okrenut k meni, opet bi mi to bilo nemogućno, jer je bio zaronio glavu u ruke. Karkonta ga je posmatrala neko vreme, zatim sleže ramenima, pa priđe i sede naspram njega. Tog trenutka posljednji plamen zahvati ostatak suvih drva koje ona beše zaboravila i dosta jaka svetlost osvetli tamnu unutrašnjost. Karkonta je netremice gledala u svog muža, pa kako je on i dalje sedeo u istom stavu, videh kako ona ispruži k njemu svoju kukastu ruku i dodirnu mu čelo. Kad Rus uzdrhta. Učini mi se da žena miče usnama, ali bilo da je ona govorila sasvim tiho, bilo da su mi čula već bila utrnula od sna, njene reči ne dospeše do mene. Ja sam čak sve to gledao kao kroz maglu i sa onom neizvesnošću što prethodi snu, kada se čoveku čini da počinje da sanja. Naposletku mi se oči zatvoriše i ja izgubih svest o sebi. Spavao sam najdubljim snom, kad me probudi pucanj pištolja, praćen jezivim krikom. Nekoliko teturavih koraka začuše se po podu sobe i nekakva troma masa sruči se na stepenice iznad same moje glave. Ja se još nisam bio sasvim osvestio. Čuo sam ječanje, zatim prigušene krike kao pri gušenju. Jedan posljednji krik, duži nego ostali i koji pređe u stenjanje, otrže me potpuno iz teškog sna. Pridigoh se, oslanjajući se na jednu ruku, otvorih oči, ali ne videh ništa u mraku, pa prinesoh ruku čelu, jer mi se činilo da na njega kroz daske stepenica kaplje nekakva mlaka i obilna kiša. Najdublja tišina beše nastupila posle te užasne buke. Čuh korake nekog čoveka koji se kretao iznad moje glave, a zatim od njegovih koraka zaškripaše stepenice. Taj čovek siđe u donju dvoranu, priđe ognjištu i zapali sveću. Taj čovek bio je Kadrus. Lice mu je bilo bledo, a košulja sva okrvavljena. Pošto zapali sveću, on se brzo opet pope uz stepenice, a ja ponovo čuh njegove brze i nemirne korake. Uskoro zatim on ponovo siđe. U ruci je držao onu kutijicu. On se uveri da je dijamant zaista unutra, pa je za trenutak tražio u koji će džep da je stavi. Zatim, smatrajući jamačno da mu džep nije dovoljno bezbedno skrivalište, on je uveza u svoju crvenu maramu, pa je obavi oko vrata. Posle toga pritoča ormaru, izvadi iz njega novčanice i zlatnike, stavi jedne u džep pantalona, a druge u džep prsnika, uze 2 ili 3 košulje, pa jurnu ka vratima i iščeze u mraku. Tada mi sve postade jasno i razumljivo i ja prekorih sebe zbog onoga što se dogodilo kao da sam ja pravi krivac. Učini mi se da čujem stenjanje. Možda nesrećni Zlatar nije mrtav, možda bih mogao, ako bih mu pritekao u pomoć, popraviti deo zla koje ja, istina, nisam učinio, ali koje sam dopustio da se učini. Odupreh se ramenima o jednu od onih nepotpuno sastavljenih dasaka koje su razdvajale okruglo sopče u kome sam ležao od donje dvorane. Daske popustiše i ja se nađoh u kući. Potrčah da uzmem sveću, pa jurnuh u stepenice. Beše ih preprečilo jedno telo. Bio je to Karkontin leš. Pucanj iz pištolja koji sam čuo bio je opaljen na nju. Grlo joj je bilo potpuno probijeno, a osim što je iz te dvostruke rane liptala krv, tekla joj je i iz usta. Bila je mrtva. Prekoračih njen leš i prođoh. Soba je bila u užasnom neredu. Nameštaj je bio ispreturan. Čaršavi za koje se nesrećni Zlatar bio grčevito uhvatio, bili su rastureni po sobi, a on sam je ležao na zemlji, glavom oslonjen na zid, sav ogrezao u barici krvi koja je isticala iz 3 široke rane na grudima. U 4. rani ostao je dugačak kuhinski nož, od koga se videla samo drška. Ja zgazih na drugi pištolj, koji nije opalio jer je barut verovatno bio ovlažen. Priđoh Zlataru. On nije bio sasvim mrtav, jer na šum što ga ja načinih, on otvori unezverene oči,
Uspe da ih za trenutak upravi na mene, pokrete usne kao da hoće da govori, pa izdahnu. Taj užasni prizor me je gotovo izbezumio. Pošto više nisam mogao da ukažem pomoć nikome, želeo sam samo jedno, da pobegnem. Jurnuh niz stepenice, zarivši ruke u kosu i riknuvši od užasa. U donjoj dvorani bilo je 5 ili 6 carinskih stražara i nekoliko žandarma, čitav odred naoružanih vojnika. Uhvatiše me, a ja i ne pokušah da se oduprem, jer više nisam bio pri sebi. Pokušah da govorim i uzviknuh nekoliko puta nerazgovetno i to je bilo sve. Primetih da carinski stražari i žandarmi pokazuju prstom na mene. Spustih oči niza se. Bio sam sav krvav. Ona mlaka kiša koju sam osjetio kako pada po meni kroz daske na stepenicama bila je Karkontina krv. Pokazah prstom mesto gde sam se bio sakrio. Šta on to hoće da kaže, zapita jedan žandarm. Jedan stražar otide tamo da pogleda. Hoće da kaže da je prošao ovuda, odgovori on. I on pokaza rupu kroz koju sam zaista prošao. Tada ja razumedoh da me smatraju za ubicu. Povrati mi se glas, povrati mi se snaga. Otrgoh se iz ruku dvojice stražara koji su me držali vičući: Nisam ja, nisam ja. 2 žandarma nanišaniše na mene karabinima. Ako se samo makneš, rekoše oni, bit ćeš mrtav. Ali uzviknuh ja, kad vam opet kažem da nisam ja. Ti ćeš ispričati tu tvoju pričicu sudijama u Nimu, odgovoriše oni. A sad pođi s nama i ako treba da ti damo savjet, onda ti kažemo da se ne protiviš. Ja to nisam ni nameravao da činim jer sam bio skrhan od iznenađenja i užasa. Staviše mi lisice na ruke, privezaše me za rep jednog konja, pa me odvedoše u Nim. Za mnom je bio pošao jedan carinski stražar. On me je izgubio iz vida u blizini krčme, pa je posumnjao da ću tamo provesti noć. Otišao je da obavesti svoje drugove i oni su došli taman da čuju pucanj pištolja i da me uhvate usred takvih dokaza krivice da ja odmah uvideh koliko ću muke imati da dokažem svoju nevinost. Zato se ja uhvatih samo za jedno. Moja prva molba istražnom sudiji bila je da naredi da se svuda traži nekakav opat Buzoni, koji je toga dana svratio u krčmu Most na Gari. Ako je Kadrus izmislio tu priču, ako taj opat ne postoji, bilo je jasno da sam izgubljen, osim ako i Kadrus bude uhvaćen i sve prizna. Protekoše 2 meseca, a za to vreme, to moram reći u pohvalu mog istražnog sudije, pokušavalo se sve što se moglo da se pronađe onaj koga sam ja tražio. Bio sam već izgubio svaku nadu. Kadrus nije bio uhvaćen. Trebalo je da mi se održi suđenje u prvom zasedanju, kad 8. septembra, a to će reći na 3 meseca i 5 dana posle onog događaja, opat Buzoni, kome se više nisam nadao, dođe u tamnicu, govoreći da je doznao kako neki zatvorenik želi da razgovara s njim. Saznao je to u Marselju, rekao je on, pa pohitao da se odazove mojoj želji. Možete shvatiti s kakvim sam ga oduševljenjem dočekao. Ispričah mu sve čemu sam bio svedok i zabrinuto pristupih priči o dijamantu. Ali je suprotno mome očekivanju ona bila doslovno tačna. Isto tako, suprotno mome očekivanju, on potpuno poverova u sve što sam mu govorio. Tada mu ja, pridobijen njegovom blagom milosrdnošću, videći da on duboko poznaje običaje moga zavičaja i misleći da možda njegove tako milostive usne mogu da mi izreknu oproštaj za jedini zločin koji sam bio izvršio, ispričah kao ispovednu tajnu događaj u Oteju sasvim podrobno. Ono što sam učinio iz oduševljenja postiglo je isti rezultat kao da sam to učinio iz računa. Priznanje onoga prvog ubistva, koje nisam morao da mu otkrijem, bilo mu je dokaz da nisam izvršio ovo drugo, i on se rastade sa mnom, naredivši mi da se nadam i obećavajući da će učiniti sve što bude mogao da ubedi moje sudije u moju nevinost. Ja se uverih da se on zaista zauzeo za mene kad videh kako se moje tamnovanje postepeno ublažuje i kad saznadoh da će moje suđenje biti odloženo za naredno zasedanje. U tom međuvremenu proviđenje je dopustilo da Kadrus bude uhvaćen u inostranstvu i doveden u Francusku. On priznade sve, prebacujući krivicu za predumišljaj i podstrekivanje na svoju ženu. Bio je osuđen na doživotnu robiju na galijama, a mene oslobodiše. I tada ste vi, reče Monte Cristo, došli k meni s jednim pismom opata Buzonija. Da, preuzvišenosti, on se vidno zauzimao za mene. Rekao mi je: taj vaš krijumčarski zanat će vas upropastiti. Ako iziđete odavde, napustite ga.
Ali oče, zapitao sam ga ja, kako ću onda da živim i da izdržavam svoju jadnu snahu? Jedan od mojih pokajnika mnogo me poštuje, odgovori on, i zamolio me da mu potražim nekog pouzdanog čoveka. Hoćete li vi da budete taj čovek? Ja ću vas uputiti njemu. O oče, uzviknuh ja, kako ste dobri. Ali vi mi se zaklinjete da neću imati nikad da se pokajam zbog ovoga. Ja ispružih ruku da se zakunem. To je izlišno, reče on, ja poznajem i volim Korzikance. Evo vam moje preporuke. I on napisa nekoliko redaka koje sam vam predao i na osnovu kojih je vaša preuzvišenost bila dobra da me uzme u službu. I sad ja s ponosom pitam vašu preuzvišenost da li je ikada imala razloga da se požali na mene. Ne, odgovori grof. Ja sa zadovoljstvom izjavljujem da ste vi dobar službenik, Bertuccio, mada ste nepoverljivi. Ja, gospodine grofe. Jeste vi. Kako to da vi imate snahu i usvojenog sina, a da mi nikada niste spomenuli ni jedno ni drugo? Nažalost, preuzvišenosti, to je stoga što tek imam da vam pričam najtužniji deo mog života. Ja otputovah za Korziku. Lako ćete shvatiti da sam jedva čekao da ponovo vidim i utešim svoju jadnu snahu, ali kad stigoh u Roljano, zatekoh kuću u žalosti. U njoj se odigrao užasan prizor, koga se susedi još i sad sećaju. Moja jadna snaha, prema mojim savjetima, odupirala se zahtevima Benedeta, koji je svaki čas tražio da mu ona da sav novac što ga je bilo u kući. Jednog jutra on joj zapreti i nije se pojavljivao celoga toga dana. Ona je plakala jer je jadna Asunta volela tog bednika materinskom ljubavlju. Kada se oko 11 sati on vrati sa dvojicom svojih prijatelja, svakidašnjim drugovima u svim njegovim ludostima, ona mu je pružila ruke. Ali su je oni uhvatili i jedan od te trojice, a ja strepim da je to možda bilo baš to pakleno dete, jedan od te trojice je uzviknuo: igrajmo se mučenja, pa će ona morati da prizna gde joj je novac. Naš sused Vasilio bio je baš otišao u Bastiju i samo je njegova žena ostala kod kuće. Niko osim nje nije mogao ni da vidi ni da čuje šta se događa kod moje snahe. Dvojica su držali jadnu Asuntu, koja nije mogla da veruje u mogućnost takvog zločina, te se osmehivala na one koji će uskoro postati njeni dželati. Treći je otišao da zabarikadira vrata i prozore, pa se zatim vratio i sva trojica, ugušujući krike koje joj je užas istrzao pred ozbiljnijim pripremama, približiše Asuntine noge vatri, pomoću koje su hteli da je nateraju da prizna gde je bilo sakriveno naše malo blago, ali je pri rvanju vatra zahvatila njeno odelo. Oni tada pustiše mučenicu da ne bi i oni izgoreli. Sva u plamenu, ona je potrčala ka vratima, ali su vrata bila zatvorena. Ona je jurnula ka prozoru, ali je prozor bio zabarikadiran. Tada je susedka čula jezive krike. To je Asunta dozivala u pomoć. Ubrzo je njen glas bio ugušen. Krici su prešli u ječanje, a sutradan, posle noći užasa i strave, kad se Vasilijeva žena usudila da iziđe iz svog doma i pozvala sudiju da otvori vrata naše kuće, našli su Asuntu upola sagorelu, ali još je disala, a ormari su bili obijeni i novac iščezao. Što se tiče Benedeta, on je napustio Roljano da se više nikada ne vrati. Od toga dana ja ga više nisam video, pa čak nisam ništa ni čuo o njemu. Tada, nastavi Bertuccio, pošto sam saznao te tužne vesti, došao sam vašoj preuzvišenosti, nisam više imao potrebe da vam govorim o Benedetu, pošto je on iščezao, ni o moje snasi, pošto je ona bila mrtva. A šta ste vi mislili o tome događaju, zapita Monte Cristo. Da je to bila kazna za zločin što sam ga izvršio, odgovori Bertuccio. Ah, ti Vilforovi, to je prokleto koleno. I ja tako mislim, promrmlja grof tužnim glasom. I sada, zar ne, nastavi Bertuccio, vaša preuzvišenost uviđa da ova kuća koju otada nisam video, da ovaj vrt u kome sam se sad odjednom obreo i ovo mesto gde sam ubio jednog čoveka, da je sve to moglo izazvati u meni ona sumorna uzbuđenja čiji ste uzrok hteli da saznate. Jer najzad, ja nisam baš siguran da li ovde, pred mojim nogama, ne leži gospodin od Vilfora u raki koju je iskopao za svoje dete. Zaista sve je moguće, reče Monte Cristo ustajući sa klupe na kojoj je sedeo. Pa čak i to, dodade on šapatom, da državni tužilac nije mrtav. Opat Buzoni je dobro uradio što vas je poslao k meni. A i vi ste dobro učinili što ste mi ispričali svoju povest, jer neću o vama imati rđavo mišljenje.
Što se tiče Benedeta, toliko ozloglašenog, zar niste nikad pokušali da mu uđete u trag? Zar niste nikad poželili da saznate šta je bilo s njim? Nikada. Da sam znao gde je, umjesto da idem k njemu, bežao bih od njega kao od nekog čudovišta. Ne, na moju sreću nikad nisam čuo da ga je iko spomenuo. Nadam se da je mrtav. Nemojte se nadati, Bertuccio, reče grof. Zli ljudi ne umiru tako, jer izgleda da ih Bog uzima pod svoje okrilje da od njih načini oruđa svoje osvete. Neka je i tako, reče Bertuccio. Ja samo molim Boga da ga više nikad ne vidim. A sad, nastavi upravnik obarajući glavu, vi znate sve, gospodine grofe. Vi ste moj sudija ovdje na zemlji, kao što će Bog biti tamo gore. Zar mi nećete reći nekoliko utešnih reči? Imate pravo, zaista, i ja bih vam mogao reći ono što bi vam rekao opat Buzoni. Onaj koga ste napali, taj Villefort, zasluživao je kaznu zbog onoga što je učinio vama, a možda i zbog nečega drugog. Benedetto, ako je još živ, poslužit će, kao što sam vam rekao, za neku Božju kaznu, a zatim će i on biti kažnjen. Što se tiče vas, vi stvarno zaslužujete samo jedan prekor. Zapitajte se, kada ste to dete otrgli od smrti, zašto ga niste vratili njegovoj majci? U tome je zločin, Bertuccio. Jeste, gospodine, u tome je zločin, i to pravi zločin, jer sam tu bio podlac. Kad sam dete povratio u život, trebalo je da učinim samo jedno, kao što ste vi kazali, a to je da ga vratim njegovoj majci. Ali za to je trebalo raspitivati se, privući na sebe pažnju, pa možda i biti uhvaćen. A ja nisam hteo da umrem, jer mi je bilo stalo da živim radi svoje snahe, radi ponosa koji je nama Korzikancima urođen, da ostanemo čitavi i pobednici u našoj osveti. A najzad, možda mi je bilo stalo do života prosto iz ljubavi prema životu. Ja nisam junak kao što je bio moj brat. Bertuccio sakri lice u šake, a Monte Cristo upravi na njega jedan dug i neopisiv pogled. Zatim, posle kratkog ćutanja, koje je izgledalo još svečanije zbog časa i mesta na kome su se nalazili, grof reče setnim glasom koji za njega nije bio uobičajen. Da bismo dostojno završili ovaj razgovor, koji će biti posljednji o tim događajima, gospodine Bertuccio, zapamtite dobro moje reči, koje sam često čuo da izgovara i sam opat Buzoni. Za svako zlo ima dva leka, vreme i ćutanje. A sad, gospodine Bertuccio, ostavite me da se malo prošetam po ovoj bašti. Ono što je bolno uzbuđenje za vas, učesnika toga događaja, bit će za mene jasno tek blago osjećanje, koje će udvostručiti vrednost ovoga imanja. Vidite, gospodine Bertuccio, drveće nam je prijatno samo zato što pravi senku, a senka nam je prijatna zato što je puna sanjarenja i vizija. Eto, ja sam kupio jednu baštu misleći da sam kupio običnu gradinu ograđenu zidom, a to nije ni malo tačno, jer evo gde se odjednom pokazalo da je ta bašta puna priviđenja koja nisu ubeležena u ugovor o kupovini. A ja volim priviđenja, jer nikad nisam čuo da su mrtvi od postanka sveta učinili toliko zla koliko ih živi učine za jedan dan. Vratite se, dakle, gospodine Bertuccio, i idite da spavate u miru. Ako vaš ispovednik na vašem samrtnom času bude manje milostiv nego što je bio opat Buzoni, pozovite me da dođem, ako još budem na ovom svetu, a ja ću naći reči koje će tiho uljuljkati vašu dušu u trenutku kada se bude spremala da pođe na ono tegobno putovanje što se zove večnost. Bertuccio se pokloni smerno pred grofom i udalji se uzdahnuvši. Monte Cristo ostade sam, pa koraknuvši 4 koraka unapred, prošapta. Ovde, blizu ovog platana, ruka u koju je dete bilo stavljeno. Onamo kapijica kroz koju se ulazilo u baštu. U ovom uglu tajne stepenice koje vode u spavaću sobu. Mislim da ne moram da zabeležim sve to u podsjetnik, jer je ovo pred mojim očima, oko mene, pod mojim nogama, reljefni plan, živi plan. I grof, obišavši i posljednji put baštu, pođe ka svojim kolima. Bertuccio, videći ga zamišljena, ne rekavši ništa, pope se na sedište pored kočijaša. Kola pođaše natrag ka Parizu. Još iste večeri, kad stiže u kuću na Jelisejskim poljima, grof od Monte Crista pregleda celu zgradu kao što bi učinio čovek koji ju je poznavao od pre mnogo godina. Nijedan jedini put, iako je on išao napred, nije otvorio jedna vrata umjesto drugih i nije pošao nekim stepenicama ili hodnikom koji ga ne bi odveo pravo onamo kuda je nameravao da ode. Alija ga je pratio pri toj noćnoj smotri. Grof izdade Bertucciu nekoliko naređenja o doterivanju ili za nov raspored u stanu,
pa izvukavši časovnik, reče pažljivom Nubijcu. Sada je 11:30, te Hajdeja treba uskoro da stigne. Jesu li obaveštene francuske žene? Alija ispruži ruku prema odajama određenim za lepu Grkinju, koje su bile toliko izdvojene da kad bi se vrata zaklonila ćilimima, moglo bi se proći kroz celu kuću, a da se i ne pomisli da tamo ima još jedan salon i 2 sobe u kojima neko stanuje. Alija, kao što rekosmo, pruži ruku prema tim odajama, pokaza broj 3 prstima leve ruke, pa otvorivši šaku, nasloni glavu na tu ruku i zatvori oči kao da spava. A, reče Monte Cristo, naviknut na taj način govora. Njih 3 očekuju u sobi za spavanje, zar ne? Da, kaza Alija, klimnuvši glavom. Gospođa će biti umorna večeras, nastavi Monte Cristo, pa će vjerovatno hteti da spava. Neka je niko ne primorava da govori. Francuske pratilje treba samo da se poklone svojoj novoj gazdarici i da se povuku. Vi ćete paziti da grčka pratilja ne razgovara sa francuskim pratiljama. Alija se pokloni. Uskoro zatim začu se kako neko doziva vratara. Kapija se otvori, jedna kola uđoše stazom i zaustaviše se pred stepenicama. Grof siđe. Vrata na kolima već su bila otvorena. On pruži ruku jednoj mladoj ženi uvijenoj u ogrtač od zelene zlatotkane svile sa kapuljačom koja joj je pokrivala glavu. Mlada žena prihvati pruženu ruku, pa je poljubi sa ljubavlju pomešanom sa poštovanjem i izgovori nežno nekoliko reči, na koje joj grof odgovori sa blagom ozbiljnošću na onom zvučnom jeziku kojim govore i bogovi u Homerovim spisima. Tada Alija pođe napred sa velikom svećom od ružičastog voska, a za njim ta mlada žena, koja nije bila nikoja druga do ona lepa Grkinja, svakidašnja drugarica Monte Crista u Italiji. Odvedoše je u njene odaje, pa se grof povuče u stan koji je zadržao za sebe. Pola sata posle ponoći sva su svetla u kući bila pogašena, te se moglo pomisliti da svi ukućani spavaju. Hvala vam što ste slušali epizodu Ponoćnog čitača. Sadržaj na ovom kanalu je besplatan i uvek će biti, ali ako cenite moj trud i želite da podržite kanal, bio bih vam više nego zahvalan da donirate na linku u opisu ili da kupite jednu od majica na mojoj prodavnici. Oba linka su u opisu videa. Pretplatite se na kanal i uživajte u audio knjigama u mojoj skromnoj i veoma nesavršenoj produkciji. Hvala još jednom na slušanju i vidimo se u sljedećoj epizodi Ponoćnog čitača.